Lep i sunčan dan osvanuo je 13. oktobra. Učenici mlađih razreda naše škole su bili na Avali na izletu. Smo proveli dan u igri i druženju uz lepo raspoloženje na otvorenom. Obišli smo Avalski toranj sa kog se pruža nezaboravan pogled na Beograd, Šumadiju i veliki deo cele Srbije.
naučili o biljnom i životinskom svetu Avale, ali i o značajnim događajima iz naše prošlosti. Posetili smo i spomenik neznanom junaku. Izlet je veoma lepo protekao. Radujemo se sledećoj prilici da provedemo dan u prirodi na nekom sledećem izletu.